Zdravo, zdravo! Evo nas na ulazu u Sićevačku klisuru. Idemo do sela Sićeva. Za one koji ne znaju, to je selo iznad Sićevačke klisure, pored Niša. Idemo da snimimo vidikovac i da vam pokažem šta sam juče kupio. Ispod nas je stari put prema Pirotu i Bugarskoj i uz put ide pruga i tok Nišave. A sada da vam pokažem šta sam juče kupio. I evo ga. Longboard, moja najnovija igračka. Ovo nije klasičan skate. Sad ja neću da radim neki review jer nisam profesionalac. Ono što sam vidio na internetu, da postoje klasični skateboardovi, postoji longboard, nešto ovako, i postoji nešto između što izgleda kao daska za surfovanje, samo manja naravno, sa točkovima. Ja sam pokušao da nađem ovaj model na internetu, da vidim nešto o njemu, pošto sam ga prilično jeftino platio, ali nisam uspeo ništa da nađem. Sve u svemu, odličan je. Juče sam prvi put stao na skate posle nekoliko decenija, nećemo sad u detalje, zato što je ovaj klip i nazvan koliko sam star baš zbog nekih razmišljanja vezano za ovu kupovinu, o tome ćemo kasnije. Sve u svemu, odlična stvar. Ono što kažu, vožnja bicikla se ne zaboravlja. Za vožnju skejta nisam siguran. Bio sam mali kad sam vozio skejt, imao sam dva. Jedan ruski koji je bio jedno 300 kg težak i neki čudan oblik, nešto između longboarda i skejta, ali neki ruski dizajn. Da bi posle toga kupio klasičan skejt kad smo bili na odmoru u Grčkoj. Roditelji su me častili i taj skejt sam vozio malo duže. U to vreme nije bilo skejt parkova, nije postajao internet, tako da od vožnje jedino što smo znali je takozvani cik-cak, gde pomeranjem levo-desno dobijamo neko ubrzanje, i klasična vožnja, takozvani cruising po kraju, i to je to. Ali uživao sam u vožnji, tako da vidimo koliko sam zaboravio ili nisam. Otprilike mogu da se snađem za neku vožnjicu po gradu. U Nišu imamo neke biciklističke staze, koliko sam čuo planiraju da povežu ceo grad, da bude ceo u biciklističkim stazama, tako da bi vožnja u tom slučaju bila pravo zadovoljstvo. Za sad ono što imamo takođe nije loše. Juče sam se malo vozio, ja na skejtu, sin na trotinetu, i mogu da vam kažem da je pravo uživanje. Naravno, trebam još malo da se podsetim, da uđem u kondiciju, pošto nije baš da nije zahtevno, dosta se umaram, ali gledam da to bude bezbedno. Jedino čega se plašim je pada, naravno, i povrede, ali trudim se da gledam neke tutoriale, otprilike kako se staje na skejt, kako se gura i tako dalje, i mislim da sam okej. Osim što sam se naravno plašio pada,
imao sam još neka razmišljenja pri kupovini i zato sam i rešio da snimim ovaj video. U suštini to se svodilo na pitanje da li si previše mator za vožnju skejta. E sad, odakle meni to razmišljanje, ne znam ni ja sam. To je ono što sam hteo da podelim sa vama i da možda uz pomoć nekih komentara mi pomognete da razumem odakle nama, mislim da je to fenomen za Srbiju ili za Balkan, da mislimo da je posle određenih godina čovek mator i da ne treba da se previše zabavlja, da treba da se oblači na neki način, faktički da mu se život već polako pretvara u neku dosadu i da se polako pripremamo za penziju i za konačan kraj. A naravno da to nije istina i naravno da ne treba na taj način da se razmišlja. Nisam siguran za ove mlađe generacije, mislim da su oni malo više otvoreni, više putuju, naravno koriste internet i tako dalje. A za moju generaciju možda je to neko moje subjektivno razmišljanje, mada napravio sam anketu na Instagramu, da li sam previše mator i sad ću da vam pokažem rezultate. Evo ga moj story, da li si mator za skejt i ovde kaže 77% kažu da nisam, a 23% kažu da jesam. Tako da definitivno moje pitanje je na mestu ili nije na mestu, ali siguran sam da se mnogi ljudi pitaju istu stvar kao koju sam se ja pitao. Tako da, eto, to su ta moje razmišljenja. Zašto je to tako? Zašto si mator za skejt? Okej, rizikuješ pad, nisi u istoj kondiciji kao kad si bio mlađi ili kad si bio dete, ali opet, ako voziš odgovorno, ako lagano učiš ili se podsećaš na tu vožnju, ne bi trebalo da bude nikakvih problema. Znači da je nešto drugo u pitanju. Kao što sam rekao, moramo da se oblačimo na neki način, moramo da se ponašamo na neki način u skladu sa godinama. Svi smo čuli tu rečenicu nekad u životu. Tako da to bih hteo da se promeni. Ja iskreno polazim od sebe, menjam to. Ne samo to, nego mnoge životne navike. Malo se trudim. Mislim da se svi trude, ali koliko im polazi za rukom, da malo vode zdravi život, neki trening i naravno zabava. Jer zabava nije samo alkohol, kafana, klubovi i tako dalje. Zabava može da bude i aktivna. I evo, ja sam krenuo sa skejtom. Ne mislim da stanem. Hteo bih ovim putem da svakog ko je imao slično razmišljenje da nagovorim da kupi skejt ili šta god, ako ima neku želju ili neko sećanje iz mladosti, iz detinjstva, nikad nije kasno da se vratimo tim stvarima. Tako da, slobodno uživajte u životu, zabavljajte se. Postoje naravno neke stvari koje jednostavno nije moguće raditi u određenim godinama, kao što, na primer, jedan od mojih omiljenih youtubera, evo ga ovde, stavit ću link u opisu, zapratite ga obavezno. On je train hopper, ili kako bi se to na srpskom reklo, to su neki mladi ljudi koji putuju Evropom i svetom koristeći teretne vozove i naravno ne plaćaju nikakve karte, pošto je vožnja na teretnim vagonima zabranjena. Eto, to je recimo neka aktivnost koja mene oduševljava, jeste da je to veliki rizik i ne dešavaju se i smrtni slučajevi, ali je ovaj youtuber to predstavlja na takav način da svako poželi to da radi. To je takva sloboda
i adrenalin i sve ostalo. Naravno da to ne može svako, a naročito ne neko ko dođe u neke godine. Tako da postoje stvari koje idu u skladu sa godinama, ali definitivno treba da se malo više zabavljamo i da ne razmišljamo toliko o okolini i o tim nekim normama koje su nam nametnute. Recimo, kogod je otišao na zapad Evrope, on je video da tamo ljudi vikende provode tako što planinare šetaju u prirodi, one bakice i dekice sa pomoćnim štapovima, pešače više nego prosečan mladi čovek u Srbiji, tako da oni su to prihvatili odavno. Onda ste viđali starije zapadnjake sa svežim tetovažama, sa garderobom koja je mladalačka i tako dalje. Tako da, eto, to je to. To sam samo hteo da podelim. Hteo sam da se pohvalim sa mojom igračkom, tako da ako me slučajno vidite na skejtu, javite mi se i ako imate želju, kupite skejt, nećete da se pokajete sigurno i možda i napravimo neku ekipu seniora. Recimo, Kobaz, čuveni skejter iz Srbije, je negde moja generacija otprilike i on je naravno aktivan, to je druga neka priča, on vozi skejt celog života, ali eto, recimo, ono što vidim na internetu, on živi pravi život. Pušta muziku, DJ-je, ima skate shop, vozi skate, snima klipove i uživa u životu. Tako da, uz malo truda, svako to može da postigne, to sam siguran. To je to što se toga tiče, ništa, evo. Da snimim još malo Sićevačku klisuru, uživajte i to je to. Pozdrav ljudi!